sad ovo? Ovo je deo petlje Pirot zapad i tu bi trebalo da se prevezuje taj lokalni put iz Pirota sa ovim autoputem. Ovde su sa desne strane, vidite, pripremljene grede koje će biti ugrađene u most. Smeta blizina Nišave tu, za radove, da se razmotrite, tako kažem. Nije u pitanju Nišava, Nišava nama ne smeta, vidite ona... Vi ste rekli da ćete je dovoditi u reda, tako kažem. Da, ona će biti na nekim mestima ispravljena i dolazi u koliziju s autoputom, a ostatak će biti zadržan onako kako je i do sada tekla. Tu ide druga traka. Da, ovde idu ove trake, jedna od ovih traka po kome se sada vozimo je, ova po kojoj se vozimo je sad traka autoputa, po kojoj će u suprotnom smeru ka Pirotu biti, ova leva će biti zaustavna traka i ovamo će imati ovaj trup autoputa gde je sada naša milicija stoji, tu će biti dalji trup autoputa i... Se nastavlja dalje. E, a ovo se svi pitaju i nemamo odgovor. Ovo levo, šta će ovde biti? To jako jasno, parking, kako narod kaže, ili takozvano odmorište. Tu će jednim delom prolaziti autoput, a tu bi trebalo da se napravi da li neka benzinska pumpa ili neko odmorište, ne znam što je sve predviđeno, za koju namenu nam je data kota donjeg dela materijala na koje treba da se to isplanira to uče, to je što se nas tiče završeno, što se tiče kasnijih dela koje ko će dobiti tu verovatno država određuje ko sve dobija pravo da napravi benzinske pumpe, to postoji neka prva praca nabavka i tako da. E šta stičemo kao utisak mi laici, da odavde pa naniže se baš radi žestoko? Ovaj deo je predviđen kasnije iza tunela Sopot i ovog dva mosta koja se nalaze preko Nišave, znači ovaj jedan most koji bi trebalo da se završi eventualno u toku prolećnih meseci iduće godine. Ovde je napravljena već pista za pravljenje tih greda, tako već nisu počne sa strane da prave i da liju te grede. Ovo su stubovi koji su izgradnji. Spremni, da. Koji se spremaju, vidite, fali im jedan deo. I kada budu napravljeni, ovuda će, vidite, prolaziti ovde ovaj plavi kamion, autoput. I on će tu imati blagu levu krivinu i tu će naići na još jedan most koji, vidite, ovde kod ove devijacije, kod ovog odvajanja za Knjaževac, tu će biti ovaj ovde će napraviti, to je prvo taj most 1, pa onda ima taj tunel koji mi zovemo Kartenkaver. O kojem ste malo pregovorili, da? Malo pre, to je tunel Sopot koji će služiti za neometan protok životinskog sveta. Ište ga od ozgo zatrpati, ili tako? On će biti izravnan sa okolnim terenom, on je sada izgleda ovako, ali on će biti zasvođen, napravit ćemo se krogor, evo ovde pre toga ovaj... Još jedan most. Most. Koga su pripremljene grede, pa onda taj tunel, ovo što je otvoreno, to je tunel, sada smo u ovom sadašnjem tunelu. E sad, samo mi recite, taj tunel, ovaj desni, on će biti zatrpan i od ozgo će biti potpuno normalna, je li tako? Gore će biti vegetacija. Da, evo još jedno. Još jedan most ovde.
kraći jedan most, da. 70-80 metara. I onda imamo jedno brdo koje je vrlo interesantno sa svojom geologijom. Gore bi trebalo da prolazi lokalni taj nekomercijalni put. A gore se penje? On se penje gore. Nažalost, vidite da. Gde su ove stvari. Da, da, da. I ovde se stvorilo jedno veliko klizište. To vam pravi problem. To klizište jeste problem, ali to je u biološkom kartiranju predviđeno da će biti klizište i da može da se desi klizanje na tom terenu, baš zbog tog različitog diverziteta materijala koji se nalazi u njemu. Znači kad se preko određenog tvrdog materijala nalaze slojevi u određenom rasporedu, lošeg materijala koji prima vodu i bubri, onda se obično desi klizište. Znači, ovde, ovaj nekomercijalni put ide skroz gore u brdo. Da, gore u brdo, onda ovuda ide autoput, a gore ide taj nekomercijalni put koji radi Trace, a ovo je ovde deo, radi već od ovog trenutka, radi Rubal. Da. I ovo brdo ovde treba da se skloni i tu imamo veliko arheološko nalazište, jedno lokalno groblje seoskog stanovništva iz 3. veka nove ere, koji je sada pod iskopavanjem. A šta ćete raditi sa ovim starim nadvožnjakom? Stari nadvožnjak će biti demontiran, to je srušen, a novi će biti pušten u funkciju i zbog visine i kvaliteta i nosivosti itd. Ovo ovde, a šta sa grobljem, rekao ste? Evo ovde idemo sad, ako hoćete vidjeti to groblje. Pošto je ovo takva vrsta terena i puno je bilo istorije na ovom putu, praktično je tuda od praiskona vodio put, onda je ovde bilo i neko lokalno stanovništvo koje je živelo i napravilo svoje groblje. Ovo je neko hrišćansko groblje iz ranog perioda, očigledno sem kostiju nema nikakvih drugih artefakata i tih nekih delova koji bi mogli da budu, da kažem, muzejski obrađivani. Ovo su, nažalost, samo kosti tih pokojnika. A to su ovi ljudi što rade to? To je dva zajednička napora između arheološkog muzeja, arheološkog instituta iz Kragujevca i iz Niša. I šta sad vi ovo groblje ćete? Ovo će, da kažem, ovo je arheološka obrada groblja i tu su nadležni kolege arheolozi iz ta dva zavoda koji su dobili taj proces iskopavanja i analiziranja na tenderu. I ovaj deo imaju 35 radnih dana vremenski da obrade i tu ima posla za 30-40 ljudi što u ovom delu iskopavanja, što kasnije u obradi tih nađenih kostiju ili eventualno artefakata. A gde će da izađe onda ovaj nekomercijalni put? Taj nekomercijalni put bi trebalo da prolazi ovuda sa leve strane, ovamo, i da prelazi preko ovog groblja i da se penje gore preko ovog brda i da ide skroz levo. Vidjet ćete to. To vam komplikuje sve malo. Pa, tako je, tesno je malo, pa je tu da provučem ta trasa i šta radi. Vidite ovaj deo ovog postojeće saobraćajnice koja se nalazi iza ovog novog nadvožnjaka treba da se skloni jer taj most nema dovoljan nadputnjak, nema dovoljan raspon i ovde bi trebalo dole da prođe taj paralelni, taj nekomercijalni put. Tako je, ovuda ide dole, ide po ovoj dolini, ali mora ovo brdo da se stabilizuje, da ta klizna ravan ne ugrozi te dve saobraćajnice. Složeno je sve ovo. Mnogo detalja ima, o tome smo malo pre pričali, ali to zaustavlja radove i onda kad mi negodujemo kako se kasni, ne znamo za mnoge detalje koje postoje. Ne želim time da pravim bilo kakav alibi, ali jeste tako. Ima nešto što niste očekivali. Za ovo niste znali. Puno nepredviđenih stvari ima. Je tako? Klizišta su sigurno očekivana, ali nepredviđena. Kosine su jako složene i naravno arheološka nalazišta koja postoje i koje nikad ne znamo kada ćemo naići. Ruku na srce, pravi vam problem. Deo posla. Da. Da, idemo dalje.